I pozdrav ljudi, danas igram opet sa Darijom. Šta igramo, Darija? Zaboravio sam. GTA San Andreas sam. Opet da... Danas igramo GTA, ja igram na telefonu, zato mene nećete vidjeti u ovom videu, jer sam ja ovdje policajac. Okej, krećemo u auto da uđemo. Ajde, uđi u auto i ti. Pa ne, Darija, to da mi radiš. Pa gledaj šta mi, gledaj. Sad ću ja i Dari da mu pokažem. Sad ću Dari da pokažem. Gdje si? Ti zašla? Ja te ne vidim ja. Sad ti si ti tu? Pa što ti mene zezaš? Ajde idemo da ubijemo CJ-a iz tvoje kuće, ajde. Što? Je ovo tvoj, Darija? Ajde, hoću. Drugari, moram da vas pitam. Ušao sam ja. Da, jesam, ušao sam. Pa me vidiš da sam ušao? Ja, pa kod tebi i kod mene slupan je auto, ali ne mogu da me narestu. Pa je tako, Darija. A čekaj, možeš da uključiš da... Čekajte, drugaj, samo malo. Da se sam namesti auto. I slupaj auto da pogledamo da li se namešta kad se slupa. Slupaj auto negde. Pa da pogledaš da li je dobro. Darija, ajde ti izađemo iz ovog aerodroma. Pa znaš da je izlaz? Pa tamo ti izlaz. Ja ti pokazujem na prst, Darija. Vidi, Darija. Skreni desno. Nije mi se namestio. Jeste. Naravno da jeste. Ja gledam da jeste. Stari, drugari, ja moram da vas pitam. Ja, Darija, smo nešto radili. Šta smo radili, beše, Darija? Darija, gdje ćeš bre u ovu zgradu, Darija? Gdje ćeš bre u tu zgradu? Bežim tamo. Nemoj me vodiš u tu zgradu, Darija. A Darija... Pa ja ću onda ti izađemo da sput. Pa će se slupaš, Darija. Ne! Kako si se slupala. Ide me šta... Jeste. Naravno. Kako kažeš, Darija? Pa jeste, pa znaš da jeste, nemoj... U koji tunel? U taj tunel, kako ti, Darija, tako nije tunel. Da. I gdje ćemo sada? Gdje si me to vodilo, Darija? Da. Pa čekaj, Darija! Ajde idemo da ubijemo CJ-a. Drugari, CJ je u Darinoj kući. Sad ću Darija da kažem, ajde pregaći drugarima. Da se slupaš, Darija. Kako da možeš se slupaš? Što si me vodilo ovdje sad? Da mi bude lepo ovdje, a? To ti nije, Darija, Topugan i Femigarde i igronice i sve. To ti nije ovo, Darija. Ček samo drugari da pustim. Je, drugari, vidite što sam ubacila. Sve ću ja, ko gumicom da izbrišem. I dobro da ti pamtim, je loše da ti vratim. Zaboravljam sve.
zapali, izvini, izađi! Pa izađi, Darija, će se zapališ! Prevrnuli smo se. Okej. Dobro, idemo sada... Cars. To nije izlaz, Darija. Što puče to sad? Da, puče. Ne, Darija, ne, Darija. Pa ja ću da izađem iz tunela, ne moraš ti da izađeš. Pa Darija! Pa kako znaš sad da... Ti stojiš samo, a? Ajde uđi u auto da te vadim kod tvoje kuće. Dubim, da ga namestim. Ajde. Uđi, ajde. Ajde bre Darija, šta prije više. Pa Darija, ne stisni bre na auto, Darija, trebaš na G da stisneš, Darija, na G, na slovo G. Na slovo G stisneš, Darija, ne tako. Opet ovo moram... Čekajte, drugari. Evo nas nazad, drugari, slučajno su me dirali... I gdje bi otišla Darija sad? Na krov. Na krov? Sad ću uhvatim ja guvu, Darija. Šta ima? Čekaj, pa nemaš auto. Imaš, mislim nemaš. Probaj da me ubiješ, Darija. Kako nemaš oružje? Ajde idemo da kupimo onda. Pošto smo... Darija! Drugari! Ako se sećate, drugari, onaj snimak gdje smo snimili sa Darijom GTA. Šta bežimo, Darija? Sad ću ja tebe da uhvatim ja. Šta gori? Šta kod tebe gori? Beži mi tamo. Pa ajde da ti kupim oružje. Dobro. Gdje si? U kojoj? U tvojoj ili nekoj? Ili u nekoj kući? Ili u tvojoj možda? A kako? Jel to neku kuću ili koju kuću? Koju misliš? Gdje si bre ti? Gdje si si? Gdje si CJ? Pa gdje si ti, Darija? Kreni se, gdje su sve stepenice. Ne tu. Nisam je u krevet. Okreni se da su stepenice. Ona je tamo. Tu. Dobro. Tu. Dobro. Ova ću da te naći. Tu. Mama, ko je nevina, mama? Jedna mala, imam i ja nevoljnu. Ali čekaj, Darija, pa nisi ti tu, Darija. Tamo ćeš da vidiš. Samo ne me gledaš da sam CJ. Tu sam. Ne, tu si. Tu. Vidiš da sam CJ. Pa čekaj, ti prvo kad ti vrati na odeču. Prvo da vidiš kako sam CJ. Dobro onda, Darija. Pa dobro, znači... Da. Pa ne znam ni gdje si ti. Tu je. Tu sam ja. Gdje? Idi na mene. Alo bre, Darija moja. Moja Darija, ti uzmeš cveće. Pa šta će ti cveće? Tu ti je misije. Tu ti je misije.